E pa dobroveče, dragi moji. Da se upoznam ukratko, moje ime je Carmen Nemedi. Inače, ono čime se ja bavim, to su naravno karte. Za privatno otvaranja možete me kontaktirati preko Instagrama, Carmen Nemedi takođe. Isto tako preko Facebooka me možete zapratiti, Carmen Nemedi profil. Sad, da kažem ono najbitnije, o čemu se radi. Znači, bavimo se kartama. Ako neko želi veliko otvaranje, znači, može me kontaktirati preko Instagrama ili Facebooka. Pa onda imam i ove kartice. Takođe, pa imamo i ove takođe. Znači, par špilova. Ali ja najrađe koristim one moje stare sa kojima sam počela. Svaka karta ima svoje značenje. Eto, recimo, karta braka može da predstavlja, znači, mogućnost braka. Kroz tu kartu neko ko je u braku može da se gleda, znači, brak. Ko nije u braku može da se gleda mogućnost prelaska jer neke veze na neki viši nivo ili čak i mogućnost braka. Pa sada vidimo. Novac, karte kroz koju može da se, mogu da se gledaju financije, isto takođe karte kroz koju može i posao da se gleda, znači mogućnost dobitka. Obično svaka karta predstavlja, znači može da ima više značenja u zavisnosti od toga uz koje karte se vezuje, jer karte se broje kroz veliko otvaranje. E, ovde imamo, ako je ženska osoba u pitanju, znači, naravno, ovo je karta koja predstavlja žensku osobu. Ako se gleda muškarcu, ovo bi bila njegova karta. Isto tu se gleda, znači, jednostavno, personalno, šta stoji toj osobi. Emotivni plan, karta ljubavi. No, bit ćemo tu i družit ćemo se. Za sve ostale informacije možete me zapratiti preko Instagrama i Facebooka. Hvala vam puno!